Gospodin Toliću, jutro sam poslao poruku sa slikama koje su zgrozile mnoge. Naime, jedan naš saradnik nam je poslao sliku o tome da je na Keju zaista napravljen masakr, da je 10 mladih stabljika lipa polomljeno i ja sam to snimio negde oko 9 i evo došao sam kod vas prosto da prenesem neraspoloženje Piroćanaca koje sam tamo sreo, dokle više to. Pa eto i preneli ste to raspoloženje, dakle kad se dese takve stvari mi to stvarno doživljavamo i preživljavamo vrlo teško i bolno. Mi smo na tome radili, dakle mi smo sadili te sadnice, mi ulažemo napor da grad izgleda lepo, evo nas u nekom serijalu, 5-6 dana smo non stop zajedno sa vama pričali o ovom prelepom parku, pričali o vašaru gde je bilo desetine i desetine hiljade ljudi, puno alkohola, puno svega i svačega, pa se nije ništa skrnavilo i nije se bukvalno ništa ružno desilo. A evo ovde na tom prelepom Keju gde bi ljudi trebalo da se relaksiraju, da odmaraju, da budu opušteni, se već ko zna koji put dešava. Eto, takav haos, skrnavljenje, bahatost, više ne znam koju reč upotrebiti, a ne povrediti ih, mada ih treba vređati i rečima, i kaznama, i sankcionisati, ali 8 godina do 10 je stara svaka sadnica kada mi ta stabla naručimo. To je sadjeno pre nekih 4 ili 5 godina možda. Taman su ta stabla stasala. Formirala se. Trebalo je da krenu u pravi razvoj, da to postane prava krošnja, da zaživi kao biljka. Dakle, nekih 12 godina je sada preko kolena prelomljeno, sada se vraćamo, dakle, unazad. Mi, svakako da tu postoji neka materijalna šteta koja je potpuno beznačajna u ovom trenutku, ali se svakako vraćamo unazad. Mi ćemo ta stabla zameniti, ali će opet morati da prođe 4-5 godina da dođemo do tog stabla, do tog nivoa razvoja. Ostaće ožiljak. Tako je. Nije bilo skoro ovakvih dešavanja, bilo je ono sa kantama, sa klupama, skrnavljenje toga. Ono kada su bacali kante, da. Tako je, ali se tu radi samo o materijalnoj šteti i o nečemu što može za 15 minuta da se ispravi. Dakle, ovo se ne ispravlja za 15 minuta, 5 godina, 4 ili 5 smo sada unazad. Dakle, tužno, žalosno, jadno, šta dalje reći, mislim, evo, ne znam i ja kako više to sprečiti. Čula se, kažu, velika galama noća, scika, vriska, bilo je tu i ženskih glasova. Pretpostavljamo da su to mladi momci i devojke, obično kada ih MUP uhvati, ispostavi se da su to deca. Dobro, ali zašto besna lipama? Od 15-16 godina, što je još tužnije, ali eto, šta da kažem. Ono što treba reći, da nam je priroda podarila reku u centru grada. Mi smo sve to nadogradili kroz decenije od Misirlića na ovamo. Sada ste vi Kej napravili najlepšim šetalištem u Srbiji. Tako su mi mnogi sa kojima sam razgovarao rekli. Sve je tamo uređeno i na hiljade ljudi od jutra do mraka tamo ide. E sad zamislite da neko sve to napadne. Tako i to je 90 i to je tako za 99,99% Piroćanaca, ali eto taj jedan mali promil u broju i mali ili veći promil u krvi, verovatno i alkohola, jel tako, dovede dotle da neko to skrnavi. Mi, znate koliko je bilo polemike oko Tokeja i onom političkom prepucavanju. Sekli ste, niste sekli, zašto ste sekli? Tako je, mi imamo onu studiju i ona jasno kaže da u narednih 10-15 godina, a već je 10 prošlo, ili tako, trebamo da sva ona stara stabla uklonimo, da zasadimo nova, mlada, da to ne ide odjednom, da se ne napravi pustoš, već da po 30-ak stabala svake godine zanavljamo i upravo su to ta stabla koja smo mi, kažem, pre nekih 4 ili 5 godina zasadili s namerom da to zanovimo i da to ostane kao što je od 33. od Misirlića do sad, da sad ostane nekome do kraja ovoga veka, ali eto, nije izdržalo. Znate kako, vi ste samo jedna strana u ovoj bolnoj priči.
vi ste javno preduzeće koje uložilo dosta da bi kaj izgledao ovako kako bi izgledao. Postoje tu i druge strane, postoje državni organe, postoji još neke institucije koje treba se pitati ko su ti mladi ljudi, šta je problem njihov, zbog čega to rade. Da li je problem zato što nemaju posla, da li je problem zato što su ušli u neke poroke i tako dalje. Tako da, očigledno da je ovo širok društveni problem, a ja sam pokucao na vaša vrata jer vi ste, da tako kažem, simbolično oštećeni, ali je oštećen Pirot. Svakako da su oštećeni svi Pirotčanci. Ja, evo, kažem, mi smo i prošli ove godine te drvorede tretirali specijalnim preparatima, tako je da ta mlada stabla brže napreduju, da se ona stara na neki način po znak navoda pod mlade, odnosno da im se produži vek trajanja, dakle i to smo radili, to smo plaćali nekih 400.000, mučili muku da bi to bilo lepo i da ostane i posle nas. Tako treba da uradim, svakako da MUP treba tu da obrati veću pažnju, mi smo to od njih tražili da... Jeste tražili sad zvanično, jeste im kovesti? Da, uputili smo mi sad i zvanični dopis i oni će to istražiti, ali kažete nezapošljenost, ja vam kažem, pretpostavljam i ubeđen sam da su to opet klinci od 15-16 godina, znači oni još i ne mogu da rade, da se radi o nekima koji su stariji, pa da kažem, eto, nema posla, pa je... sprema na sve. Dakle, radi se o mladim ljudima, ne znam, nekako smo svi dozvolili da nam kafići rade predugo. Imali smo u jednom trenutku usvojeno ono radno vreme do 11, pa znate da su bili demonstracije, ona noćna šetnja gradom, da. I neko je popustio. Ja lično ne bi pred tim popustio, ali neko je popustio i sada imamo decu, bukvalno decu 15-16 godina, dakle, nepunoletnu omladinu, koja je do 1, 2, 3, 4, 5 ujutru na ulicama, nažalost i pod dejstvom alkohola, ne znam i ne samo alkohola i opijata, tako da je eto to stvarno jedan širi društveni problem, trebaju se mnogi u to uključiti. Ja iz ugla komunalca i onako kao običan građanin, a i roditelj, želim da sve to osudim i želim da se sa tim borimo, ali poziv institucijama da vide šta se to dešava, jer je već pojava masovna. I šta ćete vi sad uraditi? Pa ništa, mi ćemo ta stabla morati da uklonimo i da negde u novembru zasadimo nova, da to zanovimo, ali smo svakako za ostatku tako 4 ili 5 godine proteklo uzov. Izgubili ste vi, ali izgubili su Pirotčanci najviše. Tako je, ali ako je eto, ovo vaše angažovanje, ako je dovoljna opomena, onda će biti bar neke koristi da se to više nikad ne desi, a plašim se da neće biti tako. To stalno govorim. Nažalost.